Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u novu epizodu na Triple D kanalu. U današnjoj epizodi ću da zaustavljam opet ljude i postavit ću im pitanje vezano za nargile. Sad, bit će pitanje da li ste čuli za nargile, šta mislite o nargili, da li je nargila štetna, da li ste je probali i tako dalje i tako bliže. U svakom slučaju vi dropite lajkić na ovu epizodu, subscribe se na kanal ako niste i uživajte u današnjoj epizodi. Izvinite, imate vremena za jedno pitanje, radim jednu anketu školsku. Za nargilu je vezano. Da li znate šta je nargila? Znam. Da li je po vama nargila štetna ili ne? Po meni štetna je. Da li konzumirate cigarete vi? Da. Ne, da. Da. Da li je štetnija cigareta ili nargila? Štetnija je trava. Da, bolja cigara. Hvala puno. Izvinite gospodine, jedno pitanje za vas. Da li vi znate šta je nargila? To omladina bolje zna. Izvinite gospodine, jedno pitanje za vas. Da li vi znate šta je nargila? Ne. Ne. Da li vi znate šta je nargila? Opasno, jebi ga, ne valja, Za vas štetno ili ne? štetno. Ne valja, 100%, Hvala, ne valja. prijatno. Izvinite gospodo, jedno pitanje za vas. Da li vi znate šta je nargila? Nargila? Da. Nešto što šteti mladim ljudima. Znači po vama je to štetno? Apsolutno štetno. To je jedna vrsta droge, drogiranje. U redu gospodine, hvala vam puno, radio se jednu anketu. Prijatno, živjeli. Izvinite gospodo, imate vremena za jedno pitanje. Da li znate, da li ste čuli za nargilu? Nargilu? Da. Jeste. Šta je? Šta mislite vi o tom? Nargilu? Šta mislite vi o tom, da li je štetno ili ne? Štetno je, bo normalno da je štetno. Konzumirate li vi cigarete? Ne. Konzumirate li cigarete? Pa nargila, ono, tursko. Da li je Pa po je vama to sad je tako Da, da. počelo A da li je otvarati. po vama to, da li je po vama štetnija nargila ili cigareta? I cigareta i to. U redu gospodine, hvala. U redu, pošteno. Svijet misli, ako voda filtrira da to nije štetno, bola. U redu Normalno gospodine, da je štetno. hvala puno, prijatno. Živjeli. Izvinite gospodine, jedno pitanje za vas. Radim jednu anketicu. Znate šta je nargila? Da li ste čuli za nargilu? Jesam, nisam. Da li je po vama štetna ili ne? Pa ne bi ulazio u tu neku stručnost, ali eko sa ovih portalskih, recimo informacija, jest. Dobro, da li konzumirate cigarete? Ne. U redu gospodine, hvala puno, pomogli ste mi, prijatno. Izvinite, imate vremena za jedno pitanje. Radim jednu anketu školsku. Za nargilu je vezano. Da li znate šta je nargila? Znam. Da li je po vama nargila štetna ili ne? Po meni štetna je. Da li konzumirate cigarete vi? Da. Ne, da. Da. Da li je štetnija cigareta ili nargila? Štetnija je trava. Bolja cigara. Hvala puno. Izvinite, radim jednu anketu, samo jedno pitanje za vas. Da li ste čuli za nargilu? Jesam. Da li je po vama nargila štetna ili ne? Jest. Nije pomalo, nego malo više. Šta bi vi preporučili osobama koji su vam bliže, šta bi mi rekli? Prestanu da to ne smiju raditi. Da, u redu, Imam hvala dva puno. sina, ali ne smiju. U redu, hvala puno, prijatno. Izvinite, radim jednu anketu, da li ste vi čuli za nargilu? Da, Da li je po vama nargila štetna ili ne? štetno. 100%. Šta bi rekli svojim bližim kad bi saznali da... Da ne idu. U redu, hvala puno, prijatno. Dobar dan gospođo, jedno pitanje za vas, radim jednu anketu. Da li ste čuli za nargilu? Nisam. Niste čuli za nargilu? To je ono čup crijeva što danas omladna vuče i što izlazi dim poslije toga. Niste čuli za to nikad? U redu, ništa. Hvala puno, prijatno. Idemo. Momci, jedno pitanje za vas, radim jednu anketicu. Molim? Nemoj mene, brate, bogati. Evo prvo da se pozdravimo, brate, lagano je ba. Za nargilu je vezano, čuo si za nargilu, ali tako? Jesam, čuo. Da li je po tebi nargila štetna? Ali ne znam štetna je li ili nije, ali neko ja ne preferiram tu, ono. Konzumiraš cigarete? Pušim redovno, evo vidiš. I da li su po tebi štetnije cigarete ili nargila? Pa jesu štetnije cigarete, ali su mi draže, eto, ono, onako. Jel? Ma ja. Znači po tebi je cigareta štetna, ali? Štetnije, ali mi je draža, ono. Prijed, brate, hvala puno, ništa. živio ti, sretno. Uzmite gospodine, radim jednu anketu, jedno pitanje za vas. Da li ste čuli za nargilu? Ajme, Ne, jesam čuo. da li je po vama štetna ili ne? Naravno da je štetno. Da li konzumirate cigarete? Ne. Prijed, gospodine, hvala puno, prijatno. Izvinite gospodine, radim jednu anketu, imam jedno pitanje za vas. Aj šta ti misliš o tom što ćeš me pitat? A ne, morate vi odgovoriti. Ja sam dao svoje mišljenje, gospodine. Brzo. Jeste čuli za nargilu? Šta mislite o tom? Zdravo, ne? Cigare ili nargila? Hvala. Djevojke, jedno pitanje za vas. Radim jednu anketu. Da li... Čekaj, evo, jeste vi blizankinje, jeli? Jeste čuli za nargilu? Da, Šta misliš o nargili? glupost. Ne konzumirate cigarete? Šta je po vama štetnije, nargila ili cigarete? Oboje.
Kad bi morala birat da nešto... Nargila. U redu. Hvala. Jedna pitanje, brat. Anketa. Ma nema šta, imaš minut, brat. Čuo si za nargilu? Jesam. Da li je po tebi štetna ili ne? Pa polovično. Štetna, ali nije štetna puno. Nije puno, jel? Pa nije Kad bi puno. morao da biraš, da konzumiraš cigaretu ili nargilu, šta bi izabrao, brat? A oboje, brate. Ćao, jedno pitanje za tebe. Izvini, moraš odgovoriti na pitanje. Da li si čula za nargilu? Jesam. Da li je po tebi nargila štetna ili ne? Jes. Konzumiraš nargilu? Ne, ponekad. Ponekad. Bez obzira što je štetna, jel? Da. Kad bi morala da biraš između cigareta i nargile, šta bi izabrala? Nargilu. Eto, šteno, hvala ti puno. Sretno. Izvinite, jedno pitanje za vas vezano za nargilu. Ajde, nargila, konzumiraš nargilu? Konzumiram. Ne, ili da? Ubaciš li me u klub? Evo, brate, za tebe. Čuo za nargilu? Jesam. Da li je po tebi nargila štetna? Jest. Kad bi morao da biraš između nargile i cigarete, šta bi izabrao? Ništa. Ozbiljno. Bogom. Hvala, brate. Vidimo se. Je, staviš li u klub? Pa normalno da ću to... Izvinite, imate li vremena za jedno pitanje? Radim jednu anketu u vezi nargile. Da li ste čuli za nargilu? Ma jesam. Da li je po vama štetna ili ne? Ja mislim da jest. Kad bi vaši bliži koristili, odnosno konzumirali nargilu, šta bi im rekli? Normalno ne bi dozvolila. A ne bi. A kad bi morali da birate između cigarete i nargile, šta bi izabrali? Teško pitanje. Teško pitanje. Ne bi ni jedno ili jedno... Higijenski nije meni, a i cigareta isto šteti, tako da ne bi ni jedno dozvolila opet. U redu, hvala vam puno, pomogli ste mi. Prijatno. Izvinite, radim jednu anketu, imam jedno pitanje za vas. Brzo je. Brzinsko. Jeste čuo za nargilu? Jesam. Šta mislite o nargili? Ništa dobro. Znači, kad morali da birate između nargile i cigarete, šta bi birali? Ni jedna ni druga. U redu, hvala vam puno, prijatno. Druže, pitanje za tebe. Jesi čuo za nargilu? Jesam. Da li konzumiraš nargilu? Da. Šta misliš o nargili, brate? Ništa. Aj, mora nešto biti. Da, kako misliš? Da li je po tebi štetna, Pa jest, ali štete su cigare isto. a ne konzumiraš cigarete? Ne. Znači, kad mora da biraš između cigareta i nargile, Nargila. u redu. Hvala ti. Živo. Sad. Nargila bar gram, znači jedina. Druže, jedno pitanje za tebe. Da li si čuo za nargilu? Jesam. Šta misliš o nargilu, da li je štetna ili ne? Štetna je. Da li su štetnije cigarete ili nargila? Oboje. Hvala ti. Živio. Sretno. Izvinite gospodo, jedno pitanje za vas vezano za nargilu. Da li ste čuli za nargilu? Da li ste čuli za nargilu? Jesam. Da li je po vama štetna ili ne? Pa kaže da je štetna. A da li je štetnija cigareta ili nargila? Kaže da je nargila štetnija. A kad bi morali da birate, izabrali bi? Nijedno. Hvala puno, je. Prijatno, živjeli. Izvini druže, jedno pitanje za tebe. Moraš, brate, da li si čuo za nargilu? Jesam. Konzumiraš nargilu? Ne. Kad mora da biraš između cigarete i nargile, šta bi izabrao, brate? Cigaret. Ozbiljno. Ozbiljno. Što? Šta je jasno? Da li je po tebi štetnija nargila ili cigareta? Cigaret. Ali izabrao bi cigaretu opet ovo. A ja. Ti ispošten čovjek, sakačan. Živo, brate, hvala puno. Vidimo. Živo, brate.